Ja sam Stanislav Tomić, redatelj sam igranog filma Lavina koji otvara Pulski filmski festival i večeras će biti premijerno prikazan. Pa ja očekujem da se publika smije i to mi bilo jako drago. Ako se neće niko smijati, onda ću tvrditi da mi je namjera bila napraviti ozbiljnu dramu. Ne znam oko kontroverzne, možda ima kontroverznu temu ako su nekakvi gej i nekakvi neklasični seksualna opredjeljenja, ako su ona sama po sebi kontroverzna, onda je to kontroverzno, ali mislim da sam film nije kontroverzan. Pozivam sve koji mogu, neka dođu večeras na festival, neka podrže film ili neka ga samo gledaju, jer bi ja bio jako sretan da se okupi puno ljudi.